Prilikom boravka u Novom Sadu, gospodin Ljubove Ršumović i ja, došli smo na ideju da u vezi sa Gligorićevim rođendanom, 90 godina njegovog rođenja, da možda bi bilo umesno napraviti neki mali turnir od ljudi koji su u njegovo vreme i s kojima je on igrao. Izgleda da smo mi to prekrasno došli na tu ideju i to nije realizovano. Srećom, u Valjevu će biti ove godine, kako sam ja razumio, neki maj ili neki, takav jedan turnir. Dakle, kad je u pitanju Gligorić, povoda nikad nema dovoljno. Srećom. Dakle, pre nego ja sam razmišljao šta bi još bilo potrebno reći čime bi dopunili lik tog čoveka ovde. Ovde je više puta govoreno bilo o Gligoriću, mnogo puta pisano po raznim novinama i tako dalje. Ja sam došao na dve mogućnosti čime bi do nekve dopunili njegov lik. Ali pre toga, još jedan put i ovoga puta, iskoristio bi priliku da se zahvalimo domaćinima, Aci Milićeviću, i da spomenem, nekada je Beograd bio jedan od šahovskih centara, možda procentalno, i broj jedan u svijetu. Sada, tokom zime, ovo je jedino mesto gde se igra šah. Možda preteren, možda ima još negde, ali sve jednu poruku ste razumeli. Leti, ima dva mesta. Drugo mesto je Kalemegdan. Dakle, ja sam razmišljujući o tome šta, čime dopuniti taj Gligorićev lik. Ali pre toga postakao me Bubiša kad je pomenuo i svojih druženja sa Gligorićem, da Gligorić striktno izbjegava da igra šah. Nije tako. Sad ću dodam malo njegovu tajnu. Znam i po sebi. Žalio mi se. Znači, ponekad ga zainteresuje, imaju i šahovskih programa koji su vrlo teški. I on je počeo malo da, neke varijante su ga zanimali, proveravao je te varijante i nikako da izađe na kraj sa tim kompjuterom. Ima izvanredni program, jako teško ga dobiti. On je proverao varijante. I žalio mi se posle toga, ne može da spava. To je moj slučaj. Inače, kad sam se zahvalio Aci Milićeviću, i ovoga puta nije propustio da pomene da je jedan od potencijalnih kandidata za ovakav skup sam i ja. Dakle, ja možda pretjerano sumnjam, ali za svaki slučaj nije potrebna tolika žurba. Dakle, evo šta sam ja mislio, če bi mogli da dopunimo lik Svetozara Gligorića. Govorimo o njegovim rezultatima, o njegovom životu. Ršmović se zapomenuo u ovoj knjizi, ima puno tih dokaza. Potrebno je to. Evo zašto. Prvo, što on to zaslužuje, sasvim sigurno. Svojim životom, ono što je doprinio šahu, ono što je doprinio šahu u Srbiji. Još nešto, potrebno je, neobično je potrebno da taj čovjek i njegovo vreme, kada je naš šah, srpski šah pre svega, pa pogledajte sastave olimpijskih reprezentacija, to je 90 ili 85% bilo su šahisti iz Beograda i Srbije. Znači, on je jako mnogo doprinio razvoju šaha u Srbiji. Potrebno je to istaći i njega i njegovo vreme i te rezultate u njegovo doba. Iz prostog razloga, što uvijek se nameće zaključak, ako smo mogli, možemo. Kad pogledate sadašnji snimak, evo sad imate turnir u Ajkamzeo. Poluduže vreme po tim našim velikim turnirima u svetu, nema naših predstavnika. Nekad to je bilo nezamislivo. A klinaca talentovni koliko god hoće to. I nije veliki posao, koliko toliko se vratiti. Znači, poruka je, govoreći o Gligoriću, o njegovom vremenu, o rezultatima toga vremena, kad smo bili faktički 30 godina drugi na svetu, dokaz, ako smo mogli, možemo. Potrebno radi se o poznanju ovih novih generacija. I druga stvar koju mislim da je na neki način vezana za Gligorića, i za ovo što se ovde dešava. Lepo je, za pohvalu, nužno je, nažalost, odavno toga nije bilo. Obeležiti, ja znam po, recimo, moj primjer, znam iz iskustva, recimo, u Rusiji. Ljudi, ne mora to da bude botvinik, ne mora to da bude tajno, mora da bude smislo. Ima ljudi, velemajstora, ne mora da bude i velemajstora. Ako je 100 godina, ako je 50 godina, kako je postao velemajstora, ako je postao
šta znam, rodio se, godišnjica, to se obeležava, to se prati. Ko od ovde prisutnih ove nove generacije, ko zna ko je to bio Boža Kažić? Ima ljudi koji su šah stvorili ovakav kakav je bio, kakav je još uvek. Niti, ima novinara, istaknuti novinara koji su ogromno doprinuli da razvoju šaha kod nas. Branko Tanasković, ovde Krca Rakić. Zašto? Mi to ne beležimo, mi to ne poštujemo, mi to ne vodimo računa o tome i neka ovaj primer i ovo što se dešava po nekoliko puta već povodom Gligorićeve života skupljamo se ovde. Pa zašto to ne bi beležili stalno? Ima ljudi koji se to zaslužuju, mi nemamo časopisa. Ribolovci imaju, šahisti ima više nego pecaroša, mi nemamo časopisa. Za šahiste časopis je alat, za pecaroše sudi. Mi ga nemamo, nije to veliki ni trošak, ni veliki napor. I hoću time da završim, znači i ova prilika, Aco, nemoj mene da pominješ, molim te više. I ova prilika, lepo bi bilo da se to ustali kao praksa, da ljudi koji su svoj život posvetili šahu, koji su doprinili razvoju šaha, da se to na neki način negde napiše, obeleži i poštuje. Eto toliko, a mislim da je to vezano i za Gligorićevu spomenicu.